Rašiću, čestitam na pobedi. Hvala. Ja sam razgovarao s Mihajlom i sa Pendićem, čuo sam i Sanela. Tri četvrtine smo tražili igru. U četvrtoj je proradila odbrana, odigralo se dobro u napadu i sve je na kraju došlo na svoje. A jeste, mučili smo se u početku, evo već drugu utakmicu tako malo teže otvaramo, ne znam samo koji je razlog, možda eto, malo smo teški, jako treniramo, ima nas malo u rotaciji, tako da ja, eto, nadam se da ćemo... Ima vas malo, da. Ima nas malo, mučimo se, ali eto, na kraju pobeđujemo, što najbitnije, imamo snage, ima tu prostora za još bolju igru, tako da ja mislim da ćemo u narednom periodu samo sve bolje i bolje biti. Tri četvrtine gledao sam statistiku, jedino su te trojke bile na njihovoj strani. Da. Kad su i trojke proradile, onda smo nekako mogli da budemo sigurni u pobedu. Jeste, ima dobro su štirali, momci su došli rasterećeno, nemaju šta da izgube. Dobro su, po meni su odigrali dobru utakmicu, vidi se da su pali malo fizički, pali na toj četvrtoj četvrtini, da smo mi ipak, ja mislim, u treniranije ekipa dosta od njih. Tako da je tu i presudilo. To se vidjelo na kraju. Da, eto, ja mislim da je to presudilo na kraju. Važna pobeda. Na dobro igri, hvala. Čestitke. Hvala.